Ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković izjavila je da je u okviru programa za razvoj do 2027. koji je predstavio predsjednik Aleksandar Vučić, predviđeno da se subvencije za poljoprivrednike svake godine uvećavaju za 10%. Opredeljenje države prema poljoprivredi je jasno bilo još 2023. I ono što sam ja uglavnom, kako je vreme odmicalo, na kraju krajeva i premijerka i ja sa onim sastankom 26. decembra gde smo prezentovali budžet i predlog mera koje smo im dali da za 2024. U suštini oni se sa svim slažu i vrlo su zadovoljni, samo se plaše da li će to tako da bude. Mislim da je program koji je predsjednik prezentovao u subotu i koji je zapravo Srbija 2027, skok u budućnost, potvrdio sve ono što ja na tim radnim sastancima i u razgovorima sa njima pričam već evo godinu i nešto dana. A to je da je država jasno opredeljena u pravcu poljoprivrede, da tu nema više nikakvog izmeštanja, pomeranja, nema stagnacije. Država jasno za poljoprivredu rekla i u ovom programu 7 ciljeva i način na koji ćemo te ciljeve ispuniti. Pre svega se tu misli na održivu i konkurentnu poljoprivredu i jasno je da bi ona bila održiva i konkurentna, da mora da ima jasan signal i podršku države koja će unapred biti prezentovana transparentno poljoprivrednicima koji se zapravo bave, opredeljuju da li će tu kulturu ili neće sledeće godine, da li će svoj stočni fond povećati ili neće, tako da li će zadržati neku životinju ili ne. Mi smo ušli kompletno u analizu, znači vrlo sistemski smo pristupili ovom pravljenju programa, ušli u analizu troškova svake kulture biljne, ušli u analizu za svaku životinju, znači za nekog ko se opredeljuje danas da postane poljoprivrednik, videli šta to košta i videli šta je to što trenutno ovaj nivo subvencija pokriva koji smo odobrili i dali u 2024. godini. I to je nešto gde smo mi drastičan skok napravili i nešto ispod čega mi sigurno više nećemo nikada ići.